I pozdrav drugari, dobrodošli u jedan vlog iz kabine. Znači, evo nas u jednoj noćnoj vožnji sa 212-icom. Naravno, dok se vozimo, kao i u dosadašnjim vlogovima iz kabine, mi ćemo naravno malo da pričkimo o nekim zanimljivim temama u vezi automobila. Znači, stiglo mi je u zadnje vreme dosta pitanja na komentarima u vezi trzaja prilikom šaltanja na automatskom menjaču. Kažu ljudi kad je hladan. Vidite ovako, znači u 90% slučajeva je lock-up ventil ili ti TCC solenoid. Naravno, onih 10% možemo da ostavimo vandleru, dakle, može i on da bude u problemu. Ali u 90% slučajeva to je TCC solenoid. Naravno, TCC solenoid se lako menja, dakle, to možete i sami ukoliko imate malo više alata, naročito torekse i tako to, promenit ćete ga lako. Dakle, naravno, ljudi obično znaju da pitaju koji je to sada ventil kada skinu onaj, kada skinu hidroblok. Dakle, on se nalazi na hidrobloku, to jest na elektronici automatskog menjača. E sad ovako, na primjer, ono što se na primjer i kod mene dešava na moje 211-ici, da on hoće malo da trzne kada tek onako, kad je onako hladan menjač i kad tek onako krenem. Znači, hoće malo da trzne, to je taj lock-up ventil, solenoid, TC, ovaj zakači malo auto i odivičim, bože sačuj. Ovaj, dakle, hoće malo da trzne, ali nije ništa strašno. E ovako, šta me još jedan čovjek pitao, da li može tako da vozi, da neće da bude nešto menjaču, neće nešto da se desi. Mene je majstor Toma u autoservisu Stanojević, samo da se uključim ovde, uverio da nema šanse ništa da mu se desi. Dakle, on će samo, kaže, tamo tako malo da trzne i on tako može da pređe mnogo kilometara. Kaže da je to, da su to, to su njegovi savjeti, da su to menjači koji su već stari po 20 godina, dakle, eto, 2002. godište, 21 godinu, evo, puni, i da, kaže, ne vredi uopšte ulagati nešto u te motore i menjače više. Dakle, naravno, treba da kupujemo mlađa vozila, to bi vam svako rekao, ali ovaj, naravno, ovo je Srbija, ljudi, nemamo mi para za to, što se kaže. Ovaj, to naravno svaki prosječni Srbin zna. Naravno, ukoliko je u pitanju vandler, simptomi kvara vandlera su, mogu da budu, naravno, trzaj između brzina, i ono što je najveća odlika kvara jednog vandlera, to je opadanje obrtaja motora. Kako sada to da primetite? Dakle, vozite vi sada jednostavno ovako normalno na nekom otvorenom putu i primetite da vam skala od obrtomera opada. Dakle, koliko god da on dobro šalta i dobro ide, dakle, skala ide dole. Dakle, to je ono što se kaže gotov vandler. 99,9%, znači, nema šta drugo prosto. Snimke, kako to izgleda, primere, imate na YouTube. Imate na YouTube da nađete, dakle, te snimke, da se uverite, da vidite čisto kako to izgleda. Dakle, obrtaj na skali obrtomera opadaju non stop. Dakle, bili vozili vi 120 ili ne znam koliko, skala ima da ide dole. Dakle, to je ono što se kaže 100% propao vandler. E sada, imate dve mogućnosti. Da ga zamenite, da stavite polovan. Sada
gdje ima da nađete nov, to zaista nemam pojma. Ali možete da stavite polovan, cena je negdje oko 100 evra. Dakle, nije bog zna kako skupo, naravno više će vam para uzeti majstor za ruke nego to. Za skide, naravno, potrebno je da bi se on zamenio, da se skine menjač i da se to lepo napasuje. Dakle, on treba dobro da se napase. A druga varijanta vam je da to remontujete, mnogo skuplja i naravno mnogo pametnija varijanta. Remont je, boga mi, skuplji, nekih 250-300 evra. Kako sam ja nešto doznao od jednog mog prijatelja koji je to remontovao na svom automobilu, mislim remontovao moj majstor neki, ne znam ko zaista i ne znam ko se time bavi, potražite to malo na Google. U autocentru stana je već verovatno da to samo stavljaju polovno, da ne šalju na remont, mislim možda negdje i šalju, ali oni to ne rade. Tako da, ukoliko ne planirate da se taj auto duže vreme zadrži kod vas, ma stavite polovan, pa kako bude, šta da se radi. Tako to rade obično naši ljudi, jel tako? A što se tiče remonta, eto, to je ako hoćete da vas auto služi dugo, pa 300 evra, dajte i plus da vam to neko skine i namontira, a otići će 500 evrića, kad se sve skupi. Tako da, eto, sami odlučite šta ćete tu da radite. Što se tiče lock-up ventila ili TCC solenoida, tu imate jednu mogućnost da zamenite, da stavite nov. Dakle, nikako nemojte da uzimate polovan, znači to je čista glupost. Mislim da to niko ne kupuje polovno. Da li neko i prodaje uopšte? Pa verovatno bi vam neko na otpadu negdje i prodao, možda se nekog krša starog menjača koji je propao, možda biste negdje i našli, ali pitanje je koliko je dobro, a 99,9% nije dobro. Šta tu imate da radite? Treba da ispustite ulje iz menjača, da skinete karter, to se lako radi, dakle imate više mojih video snimaka gdje sam to radio, gdje sam to snimao i pokazivao kako se radi. Skinete filter, naravno kad već to sve radite, sipate novo ulje, novi filter, novi dihtung. I treba da skinete onaj jack gore, kako se zove, onaj uložak priključka za elektroniku, dakle to se zove konektor za elektroniku. Skinete njega, jer ukoliko njega ne skinete, nećete moći da skinete hidroblok, neće moći da izađe. Dakle, skinete njega i skidate hidroblok, mislim da ima 11-12 šrafova, ako se ne varam. I tu su vam već potrebni oni muški toreksi. Eto vidite, za to nije specijalan alat potreban. Kada to skinete, vidjet ćete ventile na, gore na ploči, dakle na elektronskoj ploči. I sada, kako da vam kažem, prvi ventil koji se nalazi, dakle kako sada da vam kažem, on je izdvojen na jednom mjestu, to je TCC solenoid. Dakle, TCC solenoid se nalazi kako stoji hidroblok, kako stoji onako kako ste ga skinuli. Prvi sa vozačke strane, ali ne da brojite od strane nogu vozača, nego od motora ka vozaču, znači prvi onaj tamo gore. To je TCC solenoid. Nadam se da ste me skontali šta sam htio da kažem. Dakle, to je TCC solenoid. On se drži na jednom šrafu, po pravilu treba da se na ne znam koliko newton metara to steže, ali možete i slobodnom rukom, slobodno ga tako stegnite. Evo, ja sam promenio nekoliko na raznim automobilima, nekoliko, i sve sam stegao slobodnom rukom i svi dobro rade. Dakle, nema tu nekih problema, nemojte ni previše da ga stežete, nemojte ni premalo da ga stežete, ali uglavnom, kada ga zamenite, stegnite ga onako nekako slobodnom rukom, što se kaže, ocenite otprilike i to je to. Kako se on ne bi odvio, naravno. Naravno, dosta ljudi me je pitalo koliko to košta. Vidite ovako, sam TCC solenoid košta nekih 8.500 dinara, možda malo jače, ja mislim da mi je jedan čovjek doneo čak i račun 8.700 da je platio.
Najbolje je da to kupite u firmi, to jest prodavnici BG Automatik. Oni se nalaze na Kumodražu. Dakle, pronađite na Google, imate njihov telefon, imate sve tamo njihov sajt. Jednostavno ponesite taj stari ili uz broj šasije. Uz broj šasije, dakle, svi ovi kojima sam ja do sada menjao su to kupovali uz broj šasije. Dakle, ponesite saobraćajnu dozvolu i nema greške. I kažite, naravno, da je menjač petobrzinac, da je kod menjača 722.6, dakle, petobrzinac, i ukoliko je vaš, naravno, petobrzinac, i kupite ga. Dakle, eto, cena je 8700 bila pre par meseci, sad ne znam. I to je sve. Dakle, treba samo da nađete nekoga da vam ga zameni. Kažem vam, ja sam više puta to menjao, zaista do sada niko mi se nije žalio da je bilo nekih problema. Ja naplaćujem ruke za to 3000 dinara, zato što moram da skidam taj hidroblok. Pa eto, kome se sviđa, slobodno neka dođe, dogovorit ćemo se, kontaktirajte me na mail. Ukoliko želite, pa ćemo da razmenimo telefone, da se dogovorimo. Moj savjet vam je da kada sve to lepo skidate, promenite i filter, dakle, doradite servis menjača, filter, ulje, ja mogu da zamenim nekih 4-4,5 litre, to je ono što ja mogu da zamenim, i da kupite taj konektor, dakle, i njega lepo sve to kupite, i jedan onako, onaj jedan odmašćivač, za odmašćivanje diskova na kočnicama, i eto ga, imate sve što se tiče toga, samo treba da nađete nekoga da vam zameni, a možete i sami. Videli ste kako ja to menjam, slobodno tako uradite, nikakvih problema neće biti. Dakle, samo pažljivo odgledajte video šta sam sve i kako sam uradio. Tu možete da vidite na tom videu i kako se menja i koji je ventil u pitanju, koji je TCC solenoid i koji je tako taj TCC solenoid za Wandler, i greške nema. Slobodno. Dakle, ne bojte se da ćete bilo šta nešto da pogrešite, da polomite. Jedino što treba da pazite, na primjer, tu da ne zalomite neki šraf, pošto šrafovi nisu baš nešto jaki. Nemojte previše da stežete šrafove na karterima. Na karteru vašem. Ovde neka gužva, katastrofa zbog nekih radova. Dakle, nemojte previše da stežete, jer je menjač od aluminijuma i šraf ima samo da vam prokliza gore gde se zavije. I onda mora da nabavite duži šraf, pošto je gore sa gornje strane bušno, morate da stavite gore maticu, da se zezate, ovako stegnite to. Gumeni je dihtung, neće da pusti ulje ukoliko je ispravan, to je tek zamenjen. Ljudi me često pitaju koje ulje da kupe. Kupite ulje, dakle, najviše se sipa Febi, možete Ravenol, dakle, možete ono neko Mercedesovo, što se kaže, što sipaju baš kao ono originalno. Možete Svag, mislim da je Svag i Febi, da je to isto, da je to ista firma. Eto, možete i to sam sipao u neki automatski menjač, ne mogu da se setim koji dobro radi. Što se tiče filtera i ovoga dihtunga i konektora, konektor možete isto Febi. A što se tiče dihtunga, to možete, što se tiče dihtunga i filtera, uzmite slobodno MAN. Tako da, eto, ukoliko želite da ja to vama zamenim na vašem automatskom menjaču 5G Tronic na 211, bilo 212, bilo C klasi, dakle, bitno je samo da je 5G Tronic. Ukoliko želite, kontaktirajte me na mail, to imate ispod svakog mog videa, moj mail, pa ćemo da razmenimo tu telefone i da se dogovorimo. Iz principa ne ostavljam svoj mobilni telefon u komentarima, neki su mi ljudi tražili. Ja to ne stavljam tu, znači, ne želim da me jednostavno
neko krene da me uznemirava, da me zove, kao što je neko i pokušavao ranije, neko je prokljuvio moj broj. Dakle, razumite me, molim vas, dakle, ni vi sigurno ne volite da vas zivkaju raznorazni tipovi ljudi, da me pitaju sve i svašta. Ja ipak nisam autoservis, ja sam samouk. Dakle, ljudi mene pitaju svašta, dobro, ne kažem ja da ne uzimam ja ljudima ništa za zlo, slobodno pitajte šta god da vas zanima, ja sve što mogu da vam odgovorim, ja ću vam odgovoriti. Šta ne znam, ja ili neću odgovoriti ili ću vam lepo pošteno reći, druže, ne znam, i ćao đaci. Da se ne lažem, da ne izigravam ja tu sad nekog majstorčinu, dakle, jednostavno, takva je stvar. Ukoliko želite da vam neko to profesionalnije neko to odradi, imate raznoraznih servisa, imate Autocentar Stanojević Leštane, imate Autoservis Lukić, imate raznorazne servise. Koliko će oni tamo da vam uzmu, bolje da vam ne pričam. Evo, reći ću vam, jedan dečko mi je rekao da su hteli da mu uzmu preko 20.000 za zamenu tog ventila. Verovatno, naravno, tu je bilo uračunato i servis minjača, ulje i sve ovo ostalo što sam vam rekao. Ali preko 20.000. Pa vi sada vidite. Vi sada vidite kako vam se isplati. Ja mislim da vam se isplati... Ja mislim da vam se isplati ukoliko živite tu negde blizu Beograda pa da dođete kod mene, ali da živite baš negde daleko i da dolazite kod mene, pa ne znam zaista koliko vam se isplati to. To već sračunajte sami. Ništa ljudi, eto, nadam se da će vam ovi savjeti biti korisni. Ja znam, već sam snimio dosta videa u vezi automatskog menjača, ali eto, pošto mi je dosta pitanja bilo u vezi baš Wandlera i hidrobloka, eto, rešio sam da snimim jedan vlog iz kabine posebno za to. Nadam se, eto, da će vam ovi savjeti biti korisni. Pišite mi u komentarima vaše iskustva u vezi ove teme o kojoj smo pričali. Pitajte, eto, rekao sam vam već, pitajte šta god vas zanima. Ukoliko želite da vam ja promenim TCC solenoid, javite mi se na mail, dogovorit ćemo se. A ovaj video lajkujte, kanal zapratite, komentarišite, dajte neku ideju za neki novi video. A do sljedećeg videa i vloga iz kabine, veliki pozdrav. Ćao!